Ostalo su još dva kola do kraja ovogodišnje sezone za klubovi Staropazovačke opštine u svim ligama u kojima se takmiče. Tako će se u 29. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog u Novoj Pazovi sastati sa ekipom PIK Prigrevica i imaju šansu da na oproštaju od svojih navijača zabeleže pobedu. Novopazovčani su u finišu prvenstva dostigli pravu formu, igraju sve bolje, pa pobeda u duelu sa ekipom iz Odžaka ne bi trebalo da dođe u pitanje. Dunav će u Starim Banovcima dočekati Dinamo iz Pančeva i u drugom uzastopnom meču pred svojim navijačima juriti novu pobedu. Starobanovčani su u prošlom kolu zabeležili prvu pobedu ovog proleća kod kuće i to protiv novog prvaka ČSK Pivare, a dobro im ide i u Kupu Vojvodine, pa na tome grade i optimizam da mogu pobediti i uvek neugodne goste iz Pančeva. U Staroj Pazovi u komšijskom i opštinskom derbiju 29. kola Novosadsko-Sremske lige snage će odmeriti Jedinstvo i Sremac iz Vojke. Jedinstvo je neophodna pobeda da u poslednje kolo uđe bezbrižno oko plasmana, a Vojčani dolaze rasterećeni tih problema jer su prebrinuli sve brige oko opstanka i sigurno će protiv komšija želeti da se nadigravaju. Omladinac iz Novih Banovaca, koji se sprema da šampionsku titulu proslavi u posljednjem kolu na svom terenu protiv Lska, igraće u Novom Sadu sa borcem. U 29. kolu Sremske lige Hajduk 1925 po Dunavac će u Belegišu igrati protiv Radničkog iz Iriga, a Jadran iz Golubinaca će na svom terenu dočekati lidera na tabeli budućnosti Salaša Noćajskog. Sloga iz Knješevaca će u 29. kolu druge Sremske lige igrati kao gost protiv Ofaka Brestača. U 21. pretposlednjem kolu prve lige grupa Sever rukometaši Nove Pazove će na svom terenu dočekati ekipu Lavovi iz Bačke Palanke.